snimaš, je tako? Blagoslovljen Bog Izraelov. Priča jednog vrapca. Upravo sam sa jednim bratom u Kristu Isusu i rekao je nešto što me onako, mene je dotaklo i ja kažem, deda, jel se možemo to snimiti? Možete se predstaviti, molim te. A dobro, ja sam Tadija Martić, živim i radim u Švicarskoj, tu sam u Ježdovcu na godišnjem i pročitao sam na poklon jednog dobrog prijatelja knjigu Priča malog vrapca, jednog vrapca. Koliko puta si pročitao? 3 puta. Znači, tri put je čovjek pročitao. I ono šta je meni bio zapravo zanimljivo, šta si rekao? Da si nakon čitanja Vrapca, šta si napravio? Konačno odlučio da kupim Bibliju i počnem čitati. Da se čulo to sad? A? Da još jedan put. A konačno odlučio da kupim Bibliju i počnem čitati. Bože, hvala ti. Eto, to je uglavnom bilo. Eto, i otprilike sam ja sam to htio, da se znači nakon Vrapca si odlučio kupiti Bibliju i početi čitati. I to je ono, to mi je. Sad ti možeš reći još nešto oko Vrapca, šta hoćeš, ali... Priča je jako jednostavna za velike i male, za one koji nisu mogli shvatiti poruku Božju ili Isusa Krista. Čisto jednostavno.